nisam iznenađen, naravno, ne bih govorio istinu, ja sam vam rekao još pre nekoliko dana da očekujem komplikacije, znajući o čemu se sve radi. Nikakva to tajna nije bilo, osim što, naravno, kod nas postoji skepsa i deo naše javnosti, šta god da izgovorim, oni ne žele, ne samo da slušaju, ne žele da čuju ono što kažete i onda sve okrenu pa kažu pa evo potvrdila je Moskva, pa mislim, potvrdili smo, a jedno je potvrditi, a drugo je zaista nešto realizovati, tako da nije to bilo preveliko iznenađenje, mi smo to iz dana u dan pratili kako stvari idu i pokušaje menjanja rute i nove zemlje koje su zabranjivale prelet aviona ruskog ministra spoljnih poslova. Naravno da morate da izrazite nezadovoljstvo i nesaglasje sa pokušajem zabrane razgovora, ali bih ja izrazio pre svega nezadovoljstvo sveukupnom atmosferom koja postoji i koja je napravljena vezano za dolazak Sergeja Lavrova u Beograd, koja postoji u Evropi i svetu. Dakle, takvu vrstu histerije, organizovanih napada na jednu malu zemlju, kao što je Srbija, dugo nisam video. I vi ne možete da razumete koliko je bezbrojnih razgovora bilo u kojima je traženo od Srbije da otkaže gostoprimstvo ruskom ministru spoljnih poslova.